Prosto u avgust smo preselili malo više u grad i u gradsko jezgro i namenili nekoj starijoj populaciji. Naime, reč je o dve manifestacije koje nam predstoje. Prva je Srem Folk Fest koji se održava od 11. do 14. avgusta. Tradicionalna manifestacija uvrštena u CIOF-ov kalendar manifestacija koja neguje kulturnu nematerijalnu baštinu. Tradicionalno se održava na našoj otvorenoj pozornici na jednom od dobro poznatih turističkih lokaliteta Žitni trg.